Samo pravite šta vam treba. Ali si bilo pametna da si naš angažovan, da neko se to skuplja i da... Ja nisam, ja sam dva sata pre... Pa znam, jebem te, znači to ti je ono ozbiljno, ozbiljno zajebano stvar. Andreja, mislim da mi ne treba, to sve se samo radi, bar što se tiče mene. Da. Drugi treba, meni ne treba. Da. Ajde, baci malo. Iskreno ne bih ne znala. Ovo isto, ovo kako je ova. Ona ima. Znači sutra. Iskreno ne bih ne znala. I onda je propisuješ. Mislim, kako bi mogla da se znala. Mislim, pet ideja koje možeš da uđeš. Pet ideja. A za mami? Čekaj, ja znam. Dok je vruće, dok je...